Dobro več, moje ime je Igor Ćurčić, vi pratite emisiju Bez kompromisa, družit ćemo se u narednih sat vremena i negde ste navikli da od kada je ova emisija krenula, to su neke možda dve godine u tom periodu, krenulo je i vrlo turbulentno dešavanje širom sveta, žarišta nikada više, konstantno je 30 zemalja u ratu i to je za nas novinare sa neke neljudske i lešinarske strane odlično jer imamo konstantno teme, ali mislim da koliko god profesija deformiše, svako od nas mora pre svega da bude čovek koji ima neku emociju i koji to gleda sa ljudske, a ne novinarske strane. Pakao se na svetu dešava i čini se da se još veći pakao sprema. Jedan rat potiskuje drugi rat i uvek je neka statistika. Ova strana izgubila tri tenka, F-16 ušao na vojnu, da li je stigao Leopard, šta se dešava sa municijom, ko proizvodi, ko je tu profitirao, ko nije. Nadmudrivanje na nivou Evropske unije, Brisela, Amerike, BRICS se širi, ŠOS i tako dalje i tako dalje. Ali u suštini, koliko god, a uvek ću isticati da je Zapad jedna imperialistička sila koja je bazirana na pljačkanju, pljačkanju, pljačkanju i samo pljačkanju, šta se dešava iza svega toga? Iza svega toga ostaju neki ljudi, neke porušene kuće, neke žrtve, neki ljudi koji su hteli da odu do pekare, da isprate dete u školu, da odu na ljubavni sastanak, da odu na večeru, a dobili su tragediju, dobili su to da od sledećeg momenta nemaju neke svoje najmilije i kažem, to je uvek samo statistika. I negde večeras želim da malo predahnemo od te čiste političke i čiste geopolitičke priče, od tih igara moći i da se malo osvrnemo na ono ljudsko i u nama i pre svega u onima koji tu patnju prolaze. Moram da priznam da sam stotine klipova pogledao stradanja palestinske dece, jer ono je genocid, ono je stravičan genocid i ono je teško gledati, ne nazire se kraj. Izraelci kažu da su tek krenuli, zapravo Vašington je tek krenuo, s obzirom da znamo ko je iza njih. Pomislimo samo koliko je teško kada dete padne u parku, razbije glavu pa ima dve kopče, koliko plače, koliko ga tešimo i tako dalje. Onda razmislite koliko je tu braća i sestara koji su ostali bez brata ili sestre, bez roditelja, roditelja koji su ostali bez dece. I to su traume koje ne mogu da se izleče ni za dan, ni za ceo život. Večeras ću više o tome razgovarati, o tim traumama i koliko je značajno da ratova bude što manje, da bismo mogli nekako kao ljudi da se vratimo od ovog ponora ka kome idemo, a taj ponor je, čini mi se, ono što i Biblija opisuje kao poslednja vremena. Doktorka Tatjana Lašković-Jovićević, psihijatar i psihoterapeut, večeras je moja gošća i sa njom ću razgovarati upravo o ovim temama, o ovoj ljudskoj strani. Ona nije ekspert za rat, za ratnu tehniku, topografiju, ali jeste lekar za dušu, a čini mi se da će najviše povređenih i napaćenih duša biti u narednom periodu, bez obzira da li su to muslimani, budisti, jevreji, hrišćani, pravoslavci ili katolici, to su ljudi. I to bi trebalo da bude negde svetinja za sve nas. Doktorka, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, hvala na pozivu. Pitaću vas ovako pre svega kao čoveka, odnosno ljudsko biće. Pratite li, ne politiku, dolaze li do vas, jer evo ove sprave koje su nam nažalost neophodne za rad, hteli ne hteli, neki snimci dolaze do nas. Evo ono što se dešava u Gazi, verujem da tu ima posla za milijardu psihijatara i psihoterapeuta. Jeste li nešto od toga videli i kako reagujete na to kao čovek? Kako bih mogla da reagujem nego šokiranjem nekim, jer je prosto jako teško gledati bilo kakvu vrstu stradanja, naročito dece i žena i mladih ljudi. Tako da mi smo, nažalost, u tome već godinama, već 30 godina pratimo te ratne traume, radimo sa ratnim veteranima, zbog čega, da kažemo, imamo i, nažalost, iskustvo u tome. Tako da jako je teško raditi sa takvom grupom ljudi, jer i terapeuti i psihijatri koji rade sa njima imaju neke posljedice po mentalno zdravlje, jer ne mogu da izdrže toliki stres i tolike strašne vesti. To je upravo, da kažem, i neko moje sledeće pitanje. Ne volim negde emisije koje su programirane i ne volim kolege koji čitaju sa promptera ili ti idiota, jer nekako mi je to idiotski. Moja košuljica je ovo.
A to ne znači da sam ja prazan list papira, ali znači da ću ponešto da zabeležim u toku ovog razgovora, da želim da se razgovor odvija spontano, a to je nemoguće ako sve isprogramirate. Kažete da nekada posledice ostaju i na terapeute. Koliko nosite, ajde da kažem, posao kući, koliko ostaju te priče? Znam da je mnogo onih koji su bili na košarama, da je mnogo njih kasnije imalo ozbiljne probleme, da su to bile i rasturene porodice, su neki digli ruku i na sebe i na svoje porodice, što su naravno posledice svega onoga što su doživjeli. Možete li vi da budete neka druga strana koja to posmatra profesionalno, preseče i, ne znam, nakon toga ode da bude supruga, majka, tetka, šta god? Pa to se vežba sa godinama, sa iskustvom, ali ako imamo empatiju i ako osjećamo tuđu patnju, onda je to jako teško da se tako ograniči, da odemo u kući i da više o tome ne mislimo. Tako da i ne može ni svako da bude terapeut u smislu ne sad narcističkom, nego prosto ne može da izdrži to što čuje. Tako da i mi imamo svoje terapeute sa kojima radimo na tome da nam bude lakše da se to izdržimo i podnesemo. Da se, evo, vratimo, pominjao sam naravno i Ukrajini su velika stradanja, imamo sve ovo što se dešava u pojasu Gaze. Kako kao profesionalac posmatrate, smatrate li da je to sve ovo uvod za mnogo veću spiralu nasilja? Opet kažem, ne govorimo sa političke strane. Imamo sada hiljade i hiljade roditelja, mladih muškaraca u najvećoj snazi koji su, recimo, izgubili decu. Je li moguće da se ta trauma nekako zaleči, izleči ili će to zapravo biti novi vojnici koji nemaju šta da izgube? Može da bude različito, zavisi od samog tipa ličnosti. Neko će ići u osvetu, a neko će raditi kompenzaciju u smislu da bude koristan za društvo, a ne da bude dodatno destruktivan. Tako da sve zavisi od tipa ličnosti kakvi smo. Ali naravno, kad se desi tako neki gubitak kao što je dete ili supruga ili nešto slično, zaista je teško kroz to ići kasnije normalno. Ti ljudi se leče godinama posttraumatskog stresnog sindroma, nekad je to doživotno lečenje. I to može, ako se ne leče kako treba, da ode u potpuno poremeći ličnosti, odnosno transformaciju ličnosti. Da nismo više ono što smo nekada bili. Kada kažete leči, kako izgleda taj postupak kada dođu ti, ajde tako da kažem, ne želim da ljude zovem slučajevima, ali te teške traume, ti teški slučajevi, kako izgleda to kada započinje proces razgovora, proces lečenja? Mi obično ne razmišljamo o tome, svi koji, hvala Bogu, nisu imali te takve tragedije. Pa u početku to moramo da budemo jako oprezni, jer svako podsjećanje na tu traumu kod klijenta, pacijenta, može da izazove retraumatizaciju, da on to ponovno proživljava i da ima reakcije kao što je imao, na primjer, na ratištu, ako je gledao neko ubistvo ili neku traumu slično. Tako da to može da bude jako nezgodno i zato treba da budemo jako oprezni i da sve to ide polako, da prema pacijentu vidimo da li je spreman da priča o tom ili nije. Svakako se preporučuje neka vrsta farmakoterapije u smislu da im olakšamo patnju, bolove, kako bi mogli kasnije o tome bolje da pričaju. Ali svakako je veliki problem, to su jedna od najtežih stvari u psihijatriji koje lečimo. Nekada ne možemo skroz da izlečimo, ali prosto da ih napravimo da budu funkcionalni. Na koji način sad laici kroz razne filmove i serije zamišljaju, dođete pa, ne znam, sednete neku stolicu, legnete neki kauč i pričate nešto? Zapravo, koliko psihijatri mogu, kad kaže neko lekar za dušu, to su opet ljudi koji bolje poznaju neke psihičke procese, ali šta zapravo vi možete? Je li tu važno da pacijent, da osoba koja je preživjela traumu, da vama veruje, da se otvori, da se olakša? Jeste li vi rame za plakanje? Naravno, jer oni, pošto su sve to proživjeli, oni nemaju poverenje više ni u koga. Iako se teško otvaraju, jer misle da će opet neko da ih povredi, izda i ostalo. Tako da mi moramo jako oprezno da krenemo u sve to i da on ima bazično poverenje u nas, da mi to nećemo da zloupotrebimo kao prosto to lekarska tajna, etička stvar u medicini. I onda kada shvati da ima u nas poverenja i da može da nam veruje, onda počne polako da se otvara, ali naravno bez nekog siljenja i ništa na silu, da ne bi bilo kontraproduktivno. Te seanse u suštini traju oko sat vremena, pričamo o svemu, nekada krenemo skroz iz neke druge perspektive, jer mu je to previše bolno da priča o tome, ali nekada se cijela seansa svodi na to da se on isplače, isplačemo se i mi sa njima, jer prosto su toliko teške priče da i mi ne možemo da ostanemo imuni na to.
Jasno. Nastavit ćemo razgovor, idemo na jedno uključenje. Dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, izvolite. Hteo sam pre svega vama da se zahvalim što ste se interesovali za moje zdravlje u petak, razgovarajući se sa Zoranom, ali javio sam se zapravo slušajući doktorku. Mislim da nijedan Srbin nije proživeo svoj životni vek, a da nije doživeo dva rata. Ja sam kao dete doživeo drugi svetski rat. Bio je to zbeg na Kozari, koji veoma duboko nosim u sebi strah, koji sam očitavao na licima mojih roditelja i drugih u tom zbegu. Zapravo ustaše su nas opkolile i naravno da je to bila jedna velika trauma. Nekako sam lakše podneo, već sam odrastao bio, ratove 90-ih godina. Ali interesuje vaše mišljenje, može li jedna generacija Srba proživjeti svoj životni vek, a da ne doživi nijednu ratnu traumu? Hvala vam mnogo i ja se posebno zahvaljujem mladom gospodinu Ćurčiću koji se interesovao za moje zdravlje i sam bio u veoma lošem stanju. Hvala vam puno. Hvala mnogo. Ne mogu se i ne smiju se postavljati te stroge granice, pa ću ja da se zahvalim. Ovo je naš stalni gledalac Božidar Milosavljević Kozarski, koji je na pragu 10. decenije, koji redovno prati emisiju, koji se javlja, koji naravno ima određene zdravstvene probleme i kome se do neba zahvaljujem što toliko nalazi vreme i želju iscrpno da daje komentare, da daje predloge za goste. I zbog tih i takvih ljudi koji postoje, ja bih zaista ovu emisiju radio i pod temperaturom i bez novca i kako god, jer postoje neki ljudi kojima to zaista znači, a čini mi se da je to ipak najveća nagrada koja može da postoji. Ovo pitanje koje je gledalac uputio, ja kažem, negde pravim večeras, samo večeras, donekle otklon od politike, ali pitanje je ljudsko. Svi smo u ovoj zemlji, svi smo negde, znamo kako živimo, znamo kakva nam je istorija, koliko smo stradalni. Odgovorit ćete gledalcu, ali ja ću to i negde malo preformulisati. Da li se sve to kad tad ispolji? Svi ti ratovi, svi ti ljudi, sve te traume. Verujem da je mnogo toga kada onda pročitamo na ulici, pa nekom pukne film, uradio je ovo, uradio ono, desilo se ovo, desilo se ono. Jer to su ljudi koji su i tekako gledali smrt. Umirali su im ljudi na rukama, što nisu uopšte neke prirodne situacije. Pa po, da kažem, nekoj teoriji po nauci, posttraumatski stresni poremećaj traje 2 godine. Nakon toga ili se izleči ili dolazi do promene ličnosti, kao što sam već rekla, u smislu depresivnih poremećaja i ostalo, što većina ljudi i doživi. Znači, da više mi ne možemo normalno da živimo, jer je prosto mozak promenjen zbog tih silnih trauma, odnosno događaja koje su vidjeli i proživjeli. Znači, tako su oni bili žrtva neke traume, zlostavljanja, torture ratnih veterana i ostalo, koji su, mislim, sa ratnim veteranima isto se radi. Tako da je to, da kažem, stvar koja se ceo život leči sa uspesima i padovima. Oni često mogu da imaju izlive tog besa jer ne znaju prosto šta će sa tim emocijama jakim i na tome se najviše i radi, da nemaju te, da kažem, izlive afekta, besa, emocija tih teških, zbog čega i može da dođe do nekih povređivanja, samopovređivanja, samoubistava i sl. Kažete, radite sa ratnim veteranima. Ja imam, hvala Bogu, među svojim prijateljima dosta i bivših oficira i penzionisanih generala i pukovnika i mnogo veterana koji su prošli Košare i Gorožup i Paštrik i tako dalje. Šta su neka njihova najčešća pitanja, najčešće muke, dileme, tegobe, teskobe? Pa uvijek je ovo ljudsko pitanje zašto se to dešava, pravda ne postoji,
čemu se smisao svega, znači to je prosto ona neka depresivna simptomatologija, znači to kad vidi da tu mogu da umiru i nevina deca i prosto deca su sva nevina, znači i mladi ljudi i stari ljudi koji nikome ne bi ništa uradili, tako da prosto to je. Zašto se ovo dešava, čemu sve to, onda krene osjeća depresivnosti, besa, beznadežnosti i sve tako u krug, dok nažalost nekada i pokušaj samoubistva i izvršenje samoubistva. To je zapravo ulazak u onu fazu kada se ne vidi nikakav izlaz. Pretpostavljam da kada čovjek diže ruku na sebe, laici kažu da tada nije sam, da stođe volja posla. Je li to zapravo ta situacija kada ne vidite da vam iko ikada, ikako, ikada može pomoći? Da, jer njima je čudno posle, nakon tolikih strašnih stvari koje su videli da izađu, da, na primjer, mi što radimo svakodnevno, popijemo piće, kafu, gledamo TV, čitamo nešto, to je njima nemoguće. Jer nakon svega toga prosto ne mogu da shvate da takav život i dalje može da postoji. I to je problem. Zapostave sebe, porodicu, naravno ne namerno. I zbog toga prosto svi, cijelo okruženje pati. A pošto smo mi takvi da često zaboravljamo našu istoriju i imamo kratko pamćenje, dešava se da za par godina, odnosno decenije, da se sve to ponovi. Baš te generacije koje su izrastale u takvoj sredini postaju zločinci ili agresori. Da, agresije je definitivno mnogo u društvu. Nećemo sada mnogo da se time bavimo, ali koliko zaista je važno to iz kuće, koliko je važan taj socijalni moment. Vratit ćemo se naravno na ova ratna stradanja. Zapravo, može li iz kuće sve da se menja? Ono što je, evo, socijalni moment, sada dete krene u školu i ako samo po sebi ima neke ustaljene principe, već će neka deca krenuti da poznaju neke aplikacije. Nemaš telefon, nemaš ovo, nemaš ono. Pa kroz nasilje, kroz razne skaradne i TV sadržaje i neke negativne junake i tako dalje, može li zaista porodica da bude toliko jak oslonac ili u nekim mladim godinama čini se da je dosita, i to govori o duša, je mlada, nalik vosku, kako izliješ, u koji kalup. Ili su to zaista godine kada društvo previše utiče? Do sedme godine smatra se da je karakter napravljen i onda su samo neki, da kažem, obrade tog voska što ste vi napomenuli, a do 25. nam se mozak razvija prosto u tom smislu. Tako da sve kažu da kreće iz porodice što jeste. Znači, iz tog vaspitanja, ako smo mi u porodici patili, imali neko zlostavljanje i ostalo, to će uvijek imati, da kažem, posljedicu kasnije po život. Ako smo odrastali u nekoj zdravoj sredini, onda ćemo lakše podneti i ratove i bombardovanje, kao što su naše generacije preživele. Mnogo je bilo lakše kada smo imali neku dobru podršku, da li to porodica, prijatelji, rodbina i ostalo. Tako da podrška socijalna je jako bitna jer aktivira taj hormon oksitocin, hormon bliskosti koji nam je neophodan u tim teškim situacijama. Sad, mnogi od nas, kada su recimo, ne znam, na semaforima, kada dolaze ona nesretna romska dečica, gola, bosa, gladna, žedna, i po vrelini i po kiši golih tabana i tako dalje, pa mnogo puta sam čuo što mi je monstruozno, ali prosto navikli su, tako oni žive. Sa druge strane, evo, vratit ću se na sva ta ratna razaranja. Ima i tu mnogo negativnih komentara, pa će reći u Gazi žive tako 50 godina, sve je to, negdje njima to rakete, bombe. Može li zaista čovek, dete, može li da se navikne to dete? Kako može biti normalno da gleda krv, da gleda stradanja, da gleda muku, da nema, a sa druge strane onda dete koje je negde razmaženo vrišti ako mu se ugasi crtani minut pre kraja. Može li zaista da se dete na sve navikne pa da manje pati ili je to samo neka zabluda laika? Pa, da kažem, jedna od najboljih ljudskih osobina je to što smo adaptibilni. Znači, napravljeni smo tako da možemo da se adaptiramo na razne situacije. Zato, na primjer, pred polazak u školu, u vrtiću, uvijek postoji taj period adaptacije kada deca pate, plaču, imaju tu takozvanu separacijnu anksioznost, ali tokom vremena se naviknu. Tako da na sve uslove života čovjek može da se navikne, ali je pitanje kakve su posljedice tih navika i takvog načina života. Ne treba naravno biti ni ekstreman, držati decu pod staklenim zvonom, sve im ugađati koliko god da imamo novca, materijalnih mogućnosti, jer prosto treba da i oni znaju svoje granice i svoje ograničenja i svoje odgovornosti. Da prosto znaju da nisu centar sveta, jer kada krenu u realan svet, onda shvate da nisu centar sveta, već obična deca kao i svaka druga.
Šta su najteže priče koje ste čuli? Pa, mislite za rat ili uopšteno? I za rat i uopšteno, mislim i na klijente i na... Pa to su neke traume, kao što smo već rekli, da li su to ratne, da li su to zlostavljanje u porodici, zanemarivanja, incesti. To su zaista najteže traume jer ostavljaju posljedice do kraja života. Jer su to ljudi, naravno tako je porodično zlostavljanje, zanemarivanje, incesti, to su ljudi koji treba da imamo poverenja, bazično poverenje, i to kada nestane, onda mi ceo život nemamo poverenja ni u koga i onda prosto ne možemo da osnujemo normalnu porodicu, da budemo, da kažem, prosto stabilni ljudi. Tako da, kad je nešto u porodici, onda je jako teško. Ovo što se dešava kasnije, ratovi, neke, na primjer, prirodne katastrofe, zemljotresi i slično, to jesu jaki i teški traume, ali ako je porodica zdrava i jaka, onda to može lakše da se nadomesti. Jasno. Hajmo da popričamo malo. Evo, govorili smo o tome, te traume i šta i kako ljudi proživljavaju i preživljavaju. Koliko je mržnja sama po sebi, hajde da kažem, i opasna i destruktivna, ne želeći da bilo koga pravdam, ali moram da razumem, za ovoliko nekoliko vekova koliko već postoji, i to je preterano reći, pola taraba u Srbiji je starije od Amerike, uspeli su da vode, čini mi se, više od 200 ratova i da unesreće više stotina miliona ljudi, da pobiju ili da rasele, i znamo šta su radili sa Arabijskim poluostrvom, i neko će reći advokaci muslimana i tako dalje. Ne, ja sam, trudno se budem advokat ljudi i ne mogu da posmatram. Teško mi je kada vidim komentar od, sramota me kada vidim komentar od naše braće, od Srba, ne znam kojih i tako dalje, jer su to naravno ljudi, treba isključiti apsolutno veru u tom smislu. Kada neko izgubi sve, a imamo, evo ja sam lično bar 20 klipova pogledao, to su stravične slike gde muškarac kida sebi kosu, gde udara glavom u zid, gde kune i sebe i arapski svet i muslimane što mu ne pomogli i tako dalje. Izgubio je, recimo, troje male dece koje tu grli, ljubi mrtvu decu, suprugu. To neosporno rađa paklenu mržnju. Koliko je sama po sebi, šta je zapravo mržnja? Može li se mržnja rešavati? Može li se kanalisati? Koliko je destruktivna? Jer mi kažemo mrzim. Ja mrzim, ne znam, mrzim da idem autobusom. Zapravo, da, to je žargonski više. Da, da, da. Šta je mržnja? Ovo pretpostavljam da je jedna teška mržnja i da je tu želja za osvetom verovatno velika. Pa mržnja uvijek, iza mržnje stoje uglavnom osjećanje neke nemoći, osjećanje, ne mislim sad, trenutno na ovu mržnju usled gubitka dece ili ostalo. Sama mržnja po sebi nastaje kada nemamo nešto što želimo, a neko drugi ima, i onda tu osobu često mrzimo. To se često meša sa zavidnošću. Tako da to uglavnom stoji, znači iza mržnje je to da nešto nemamo, da ne možemo da dobijemo, i iz te nemoći što ne možemo, onda kreće agresija i mržnja. Ako nismo agresivni, onda mrzimo verbalno, a onda to može da dođe do stepena da smo i fizički agresivni prema nekome koga ne volimo, odnosno mrzimo. Znači, to je suprotno od ljubavi, kao što svi znamo. Može li se mržnja kanalisati, lečiti? Pa može, ako ti ljudi koji mrze dobiju uvid u to, šta mrze, koga mrze, zašto to mrze, zašto radi to, i onda na tome da radimo. Znači, zašto nekoga mrzimo, šta nam je taj neko uradio, i da shvatimo da često se desi da na svetu nema pravde i da to prosto tako prihvatimo. Jako je teško da to prihvatimo kada imamo velike gubitke, i onda baš zato krene neki taj osjećaj nemoći, mržnje, agresije, jer prosto to nismo zaslužili što nam se desilo. Ali i za te ljude koji su sve to izgubili, mržnje nije dobra stvar, jer ona njih ugrožava i uništava, a ne nekog drugog. Tako da najbolje bi bilo da na konstruktivan način, kako sad zvuči ovako, da kažem filozofski, da sa tim ljudima radimo da nikoga ne mrze, da nastave svoj život, da tu tugu koju imaju, da kažem, naprave kompenzaciju u nečemu, ka nečemu korisnom. Verovatno bi knjiški bilo najbolje, ali reći ću da ne mogu apsolutno da osudim svakog kome se javi paklena mržnja. Naravno. Nakon svega što doživljava. Iz nekog vašeg iskustva, je li čovjek zver? Je li čovjek, kako su te tamne strane, ajde da kažem, naše ličnosti? I dalje se često piše i govori o tome da mozak u velikoj meri nije ispitan. Ima li mozak te svetle i tamne strane? Možemo li mi, vidimo, očigledno možemo da budemo zveri, ako možemo da ubijamo decu, to zverstvo? Po Freudu,
psihoanalitički, postoji ono id, ego i superego. Id je na nivou nagona, ko što imaju sve životinje. Ego je ovo što smo mi sada svesni, a superego je neka vrsta morala nad svesti i ostalo, koje nas uči da budemo što bolje ljudi. E sada, ta kora velikog mozga koju imaju samo ljudi razvijenu, nas čini ljudima, a ne životinjama. Da razmišljamo, da imamo svest, da imamo savest, da znamo posljedice svog ponašanja i ostalo. I to je uglavnom ovaj deo napred čeonog režnja. Kada dođe do povrede tog čeonog režnja, na primjer, usled demencija, povreda mozga, tumora i ostalo, onda ti ljudi često postaju, da kažemo, nesavesni, grubi, rade nešto kao da su sociopate. A kad smo već kod sociopata, to je, da kažem, poremećaj ličnosti koji se najviše nalazi po zatvorima, u ratištima i ostalo, jer oni nemaju savesti i empatiju i oni mogu da urade sve to što ste rekli da budu zveri. Tako da njima ta savest i kora mozga ne znači ništa. Šta je zapravo, kad kažemo, ubiće ga savest, doće griža savesti? Je li to u stvari neki osjećaj koji čovjeka najlakše vodi preko granice, vodi do ludila, vodi do gubitka kontrole nad emocijama ili kako već? Pa, da. Verujem da će sve te neke ljude, kogod bili, morati da progone 90. godina, recimo 500.000 iračke dece je stradalo jer su im razorili kanalizacioni sistem, razorili vodovod i pustili ih da bukvalno pomru od zaraze. Verujem da pre ili kasnije, recimo, ne znam, ona divna gospođa Madeleine Albright u devetom krugu onog Dantevog pakla, verujem da moraju te duše da je progone, da to mora negde da dođe na naplatu. Ali sad, da ne bude to neko filozofsko pitanje, koliko griža savesti može da bude jaka? To ono filmski, da krene da čovjek poludi ili... Pa, psihoza je, da kažem, precenjena jer je jako retka. To ludilo što vi kažete može da bude u smislu napada panike, znači neurotičnih poremećaja. Ako ima savest, neće da uradi ništa u punoj svesti, pri punoj svesti i zdravoj pameti, nego bi uradio nešto ako je ugrožen, ako su mu deca ugrožena, ako je najbliži ugrožen. I onda tu dolazi do suženja svesti i prosto mi u afektu možemo da uradimo svašta. Postoji posebna majčinska agresija gde su majke, bilo životinje ili ljudi, u stanju da ubiju bilo koga ako im deca budu ugrožena. Tako da svi smo mi dobri na ulici, javljamo se jedni drugima, vaspitani, kulturni, ali kada postanemo ugroženi, u nekom smislu mi možemo da postanemo zveri. Ali to je samo odbrana. Ne treba to raditi iz obesti, sadizma i ostalo, što rade antisocijalni poremeći ličnosti inače. Ja priznajem da nisam dobar, da sam vrlo radikalan i da imam moć da bi itekako razdrmao ovu zemaljsku kuglu i neke centre svetskog zla. Priznajem, voleo bih da onako za dan nestanu, da ih nema, jer bi planeta živela mnogo mirnije, mnogo dece bi imalo srećnije detinjstvo, to sam siguran, i da neko ne kaže zaboravljaš našu, nikako ne zaboravljam ni 20.000 dece na najmonstroznije načine ubijene u Jasenovcu. Nikako ne zaboravljam i svu onu muku epsku Golgotu našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Tako je kako je, ali smatram da je najmanje što možemo da pričamo. Najmanje što možemo i da pričamo i da ne postajemo deo Coca-Cola kulture. Da imamo svesti ko smo i šta smo. Mislim da je jako važno. Nemojte da obučite detetu majicu na kojoj, ne znam, američka je zastava, jer treba da poštujete svoj narod, treba poštujete stradale, treba poštujete Milicu Rakić, treba poštujete ljude koji su mnogo propatili. Nema potrebe za tim. Ja bar tako smatram, naravno, moguće da ja nisam u pravu, nikako mržnja, ali ne morate baš ni da promovišete moj stav. Dobroveče, ko je sa nama? Dobroveče, Igore. Poštovanje. Poštovanje i vama. Drago mi je da sam vas dobila. A posebno se radujem što ste doveli doktorku koja mi je bila preko potrebna. Imam ćerku koja ima 39 godina, koja je kao dete ispoljavala neke paranoične simptome, ali to nije bilo tako strašno. Ono prevaziđe i tako, društvo, izlazak, rad, i to je prevazilazila lakše. Međutim, pre 5 godine doživi takav stres, takvu traumu. Naime, potukla se s jednim mladićem i pocepala mu majicu i neki krstić, šta je već uradila, ne znam. Ona je 6 meseci ležala kući, depresivna, znači nije htela ništa da radi. Ni da se umiva, ni da se kupa, ni da se češlja, ma ništa. Kao biljka je bila. Ona je to tako prevazišla, eto tako,
odnosno nikod lekara, ni savet bilo kakav, nije htjela da ide nigde. Onda je došla neka stabilizacija, to je prevaziđeno i počela je da radi i da funkcioniše normalno. Međutim, pre 15 dana, njoj se ponovo vrati ta, kako da vam kažem, doživena trauma i stres, i evo je, uopšte ne može da radi, jednostavno ne može da funkcioniše. Ali neće da ide kod lekara, nikako ne mogu da je nam ubedim da ode lekaru, a zna se kome. Pitam doktorku, molim je ko Boga da mi kaže, kako ja prema njoj sada da se ponašam, da mi veruje i da se odobrovolji da ode lekaru i da dobije savjet i određenu terapiju. Očigledno, po mojoj proceni, njoj je potrebna terapija. Ne samo psihoterapija, nego čini mi se i neki lek. Eto, molim vas, ako ikako može doktorka da mi da savjet, znate šta, ona se boji. Boji se lekova. Boji se lekara. Boji se, ne znam ja svega, ma svega, kako da vam kažem, boji se bolesti, boji se smrti, boji se ljudi. Ne znam šta da vam kažem, boji se prosto svega. Molim doktorku da mi kaže kako da se ponašam, da je privolim da ode lekaru i da dobije određenu terapiju. Hvala vam. Hvala, hvala vama na pozivu. Očigledno je da ste svesni problema, što pretpostavljam da je kakav takav dobar start. Tako je. Mama je svesna, ali ćerka očigledno nije. Ili je toliko depresivna da nema volje da se javi lekaru. Sad tu postoje različiti problemi. Može da bude neka psihoza gde ljudi nemaju uvid da im treba pomoć. A u Srbiji i na Balkanu, nažalost, postoji dalje to uverenje da ako idemo kod psihijatra, mi smo odmah ludi, da lekovi psihijatrijski su loši, da će pre otići, ne znam, kod astrologa da im uradi natalnu kartu nego da odu kod psihijatra. Tako da tu i dalje postoji ta stigmatizacija. Ali ako u bilo, ne sad trenutno novu devojku, ali ako neko ugrožava na neki način svoj život time što ne jede, ne pije, ne izlazi iz kuće, onda on može da bude i hospitalizovan prinudno protiv svoje volje, jer na taj način ugrožava svoj život. To može da se desi u našim ovim većim psihijatrijskim klinikama ako treba. Tako da ako ćerka, gospođe, i dalje ne bude dobro i, da kažem, na taj način sebi škodi, mogu da odu na pregled u kliniku Lazar Lazarević i da dobije terapiju i ako treba i protiv volje. Zove hitnu pomoć i policiju i onda oni idu sa njom na pregled, daju i terapiju. Ako je, da kažem, nešto alarmantno, onda će i biti hospitalizovana. Ne treba se stideti i biti ovo šta će ko da kaže, zaista nema potrebe za tim. Ja pretpostavljam da ovo je jedan, verovatno, od mnogih sličnih slučajeva. Kod nas na ulici ne možete mnogo da vidite invalida, osoba bez nekog ekstremiteta i tako dalje, kao što ih vidite u nekim drugim zemljama. To ne znači da ih nema, nego da je nas sramota da pokazujemo te rođake, tu decu, te roditelje. Isto je tako i sa ljudima kojima oboli duša. Kada oboli noga ili ruka, nas nije sramota da nosimo u gipsu. Kada oboli duša, kao što ovoj devojci očigledno jeste, jer ima neki problem. Zašto je to tako? Je li to prirodno? Mislite da je to svuda isto, mislim, na svaku zemlju? Kada oboli duša, to je sramota. Vi sklanjate te ljude. Ne mislim na gospođu, da me samo ne smete pogrešno, ali je često ta situacija i često onaj koji ima problem lako bi se javio ako polomi nogu, ali se nikako neće javiti ako polomi dušu. To je ostalo iz davnih vremena kada još nije bilo lekova psihijatrijskih, pa su ljudi na razne načine bili smirivani u smislu da su vezivani, imali su neke vrteće stolice, na da kažem, veštački način su uvođeni u komu i ostalo. I od tada je ostao strah ljudi od psihijatrije, jer prosto nismo imali način da pomognemo tim ljudima. Zahvaljujući jednom leku koji je otkriven 1950. godine, antipsihotiku, to kreće, da kažem, revolucija u lečenju psihijatrijskih bolesti. I, naravno, vi ne možete uopšte da vidite da ljudi koji imaju i tešku psihozu, šizofreniju i ostalo mogu normalno da funkcionišu zato što imaju dobru terapiju. Tako da ne treba se stideti. Svako od nas uzima neki lek ako treba, da li je to za depresiju, anksioznost, psihozu. Znači, kao što imamo visok pritisak, pozimamo protiv pritiska, šećernu bolest, pozimamo protiv toga, tako i ovo. Znači, duša nije opipljiva kao srce da radimo EKG, na primjer, ali možemo na osnovu razgovora i ostalih nekih anamneza da vidimo
šta se dešava zaista. Da se vratimo na ovu nesretnu dečicu koja mnogo stradaju, koja ginu, koja su povređena, koja ostaju bez roditelja. Kakav je generalno pristup deci? Je li dečija psihologija posebna i psihijatrija? Je li to posebna nauka? Je li to... To je posebna specijalizacija, jer je to jako delikatna oblast. Prvo što kad sa decom uvijek moramo kroz neku igru da radimo, da pričamo, da bi oni prosto imali pažnju da nas slušaju. Neće ovako oni nas da slušaju sada jer im je to dosadno. Ali kroz neku igru, kroz neke simbole možemo da vidimo kako se deca osjećaju. Naprimer, damo im da boje nešto, ako uzimaju puno crvene boje ili crne, znači da tu neka postoji agresija podsvesna. Zatim imamo, naprimer, razne metode, sad to znaju bolje deči psihijatri, da otkrijemo da li dete ima neku traumu, incest i ostalo, na osnovu crteža, nekih odgovora i ostalo. Tako da to je jako, jako teška oblast i svaka oblast koja se tiče dece je uvek teška. Da li je to onkologija, psihijatrija, šta god. Može li dete da poraste u psihički zdravu i stabilnu osobu ako sa svojih 5-6 godina gleda, a kažem prosto pod utiskom samo onoga što se u svetu masovno dešava, ako gleda smrt, ako gleda smrt svojih roditelja, svoje braće, sestara, ako gleda svuda oko sebe, nema struje, nema vode, gleda krv, ljude koji kukaju, plaču, samo povređuju se i tako dalje. Mogu li, je li to već siguran put u teška, da kažem, psihička oboljenja ili to mogu da budu zdrave osobe danas, sutra? Sve zavisi od rezilijentnosti, odnosno od otpornosti samog čoveka. Do treće godine smatra se da deca ne pamte ništa. Znači imamo tu amneziju fiziološku i od treće počinjemo da pamtimo. Sad zavisi, postoje neke istraživanje da ako živimo u nekim težim uslovima, ta deca mogu da budu otpornije nego ova deca koja su živjela u onim odličnim uslovima života. Ali svi ti ekstremi, ubistva, zlostavljanje, zanemarivanja i ostalo ne mogu da dovedu do toga da ta osoba bude psihički zdrava ako ne radi na sebi. Ili može totalno da postane ona agresor kasnije ako ne radi na sebi na vreme. Dakle, kada u detinjstvu ranom gledate nasilje, može često upravo do toga da dođe. Ne znam, da je dete nasilnika, nasilnik, da dete koje gleda svu tu smrt, da sutra postane, ajde da ne preterujem, ali ubica, nasilnik ili kako god. Da, da prosto zlostavlja na bilo koji način, psihički, fizički, emocionalno i ostalo. To je usvajanje modela ponašanja ili... Tako je. Jer se često dešava da deca koje rastu sa očevima ili majkama zlostavljačima, oni kasnije, ako ne osveste, to postaju sami zlostavljači. Što, naravno, na vreme moramo da otkrijemo da bi oni mogli da imaju prirodnu i dobru porodicu, prosto normalnu porodicu. I to je dugogodišnji rad na sebi. Ali najvažnije od svega je da mi steknemo uvid da nam nije dobro i da treba da potražimo pomoć. Da li će to biti samo psihoterapija ili neki lek, to sad zavisi od težine poremećaja. Koliko je teže prići detetu? Znamo da sa odraslim ljudima otprilike postoji neki protokol kako se i šta radi. Kako se otvara, da kažem, dete? Kako se detetu prilazi? Vi pretpostavljam da ne možete direktno da krenete. Koliko je to kompleksnije? Pa da, kao što sam malo pre rekla, to je kroz igru uglavnom. Znači, jer jedino tako deca mogu da nam se otvore i da tu bude, na primjer, dok su maloletne, mora neko od rođaka, staratelja da bude uz decu. Da bi prosto to dete imalo poverenje u nas. Sada, eto, vaše dete da dođe ovde, lakše bi komuniciralo nego da bude sa mnom samo, prosto jer ste vi tu. Tako da je jako bitno da neka osoba od poverenja bude tu uz njega, a se često dešava da ova deca bez roditeljskog staranja i ostalo, koliko god imaju staratelje i ljudi koji su zaista opterećeni time, nemaju kome da se obrate i nemaju podršku, što je najteža stvar. I osjeća se uvek usamljeno, prazno, izolovano, koliko god kasnije oko sebe da imaju podršku. Sad, dok razmišljam o tome da je, ne znam, moje ili bilo čije dete negde u situaciji da treba da razgovara sa nekim čika doktorom, pa se osjeća bliže ako mu je tu rođak, otac, majka, i opet se vratim na tu situaciju, na tu decu koja u hiljadama, pazite, u hiljadama stradaju, konkretno u Gazi, i ostaju bez roditelja. I uvek se pitam kakav će talas nasilja da se desi tek u periodu koji dolazi, verovatno stravičan. Pratite li politiku, pratite li ratove, stradanja? Trudite li se da te informacije što manje protiču kroz vas, jer ste već dovoljno kontaminirani razgovorom sa... Baš tako. Izbjegavam
te sadržaje, iako možda zvuči sebično, ali prosto previše mi je teško iz uloge i čoveka i majke i deteta da gledam tako nešto. I onda ako takvim ljudima ne mogu da pomognem, nemam korist od toga da gledam. Jer je danas sve bez cenzure, uživo možemo da snimamo ubistva, uživo možemo da snimamo šta god nam pade na pamet i to je jako teško jer na taj način kršimo ljudska prava tih ljudi koje snimamo. A to je, nažalost, danas postalo totalno dostupno zahvaljujući ovim društvenim mrežama. Zato ranije je bilo bar neke cenzure, ali danas možemo sve da vidimo uživo. Što je jako teško i to gledaju ljudi koji su osjetljivi i onda mogu, i to može, iako ne prisustvuje direktno ratu, može da ih traumatizuje i da budu, da kažem, u posttraumatskom stresnom sindromu. Je li opasnost i za neku ovde, da kažem, našu decu, generalnu decu koja imaju pristup, evo krenemo od TikToka, krenemo od raznih mreža, njima je sve dostupno. Tako je. Sa 5-6 godina većina dece zna da uzme ovu proklatu spravu, ali kažem proklatu, ali evo, tu i komunikacija s režijom, svašta nešto, džaba, robovi smo pa smo robovi. Kada gledaju sve te snimke sa 5 godina, može da gleda odsecanje glave, može da gleda najmonstruoznije scene. Treba li na to obraćati pažnju maksimalno, jer to više nije samo telefon, to više nije pristup internetu kao pre 15 godina, nije bilo tih mreža. Može li to na dete ozbiljno da utiče, da menja svest kada te stvari gleda bez kontrole? Naravno. Mislim, logično je. I ne samo to, nego i igrice koje su agresivne i ti sadržaji na TikToku i realni ratovi. Ako nema nadzora roditelja, onda prosto dete nije krivo. Ono nema razvijeno kritičko mišljenje do 12. godine. Znači, povodljivo je. Zato na većini serije i filmova piše da nije za decu ispod 12 godina. Znači, a do 25. kao što sam napomenula, razvijamo mozak. Tako da mi smo do 25. adolescenti. Znači, u tim mlađim godinama osnovaca treba jako biti oprezan jer oni mogu, ako gledaju toliko agresivnih sadržaja, da i sami kasnije izgube empatiju i da postanu, da kažem, surovi. Da, znamo što se i dešavalo, da se ne vraćamo i na ribnikar, na činjenicu da su deca ubijana kao na igrici. Tako, i da su određena deca likovala nakon toga, čestitala. Da, ono što je posebno bolesno je činjenica da su se javile razne osobe i neke devojčice i tako dalje koje su imenom i prezimenom likovale, bravo, aplaudirale, najstrašnije vređale ubijenu decu, njihove roditelje. Ja se samo nadam da će nešto u tom zakonu da se menja, da vidimo da monstrum može da bude dete od 12-13 godina, lagano. I zakon kaže nema odgovornosti. Sad, taj Kosta mali, ako je tu decu ubio, a očigledno jeste, nije ubio samo 10 ljudi. On je sahranio bar još 30 ljudi zajedno sa tom decom i sve te roditelje. Znamo šta je i kako je, mučno je. Dobro večer. Dobro večer. Poštovanje. Gavrić je Kabezarinski postoji. Gospodine Igore, prvo za vas pitanje, pa onda za doktor. Može tako? Izvolite. Prvo, pre mesec i pol dana ste obećali da li je to 45 dana, da će gostovati ministarka zdravlja da razjasni nešto oko osiromašenog uranima. Ja to čekam. Znači, mesec i pol. Evo odmah ću da vam... Odmah ću da vam odgovorim. Danica Grujičić, koju kao lekara i kao hirurga stvarno duboko cenim i poštujem, je neko ko nije, ajde tako da kažem, nije samo političar, nego žena koja stvarno ima zlatne ruke i koja i dalje itekako radi. Ne mislim na politiku, ostavljam to po strani. Pričam o ženi koja jeste vrlo zauzeta. Imao sam nedavno priliku u Ruskom domu da vodim jednu konferenciju koja se zvala Nemirni atom, isključivo o posledicama osiromašenog uranijuma. Bili su tu predstavnici, naravno, i Rusije, i Brazila, Italije i tako dalje. Gospođa Grujičić je trebalo da dođe, nije stigla, ali je govorila za taj jedan dokumentarni film koji je prikazan. Poštujem jako ljude koji prate ovu emisiju, ali moram da vam kažem da sa nekim ljudima, evo, sa generalom Vladimirom Lazarevićem, na primjer, kontaktu sam bar 6 meseci. I na kraju, ukoliko ne bude mogućnosti, jer on je već i stari, bolestan čovek, a ima volju i prati ovu emisiju, i znate da je deo istorije ovog naroda, u krajnjem slučaju, ako ne bude mogao da dođe, ja ću zajedno sa kolegama upaliti auto i otići kod njega kući da snimimo emisiju. Danica Grujičić će sigurno biti gošća.
onda kada ona bude mogla, kada je obaveze budu dozvolile. Jer znate, ja nekoga pozovem i taj neko recimo može da raspoloženje utorak može od 5 do 8. A ja radim ponedeljkom, sredom i petkom uveče od 8. Sve ja znam, treba... Zvite, ja znam da vi radite ponedelja, sredom, petak, ja te pratim. Ponedelja, sredom, petak, od 25 do 27. Ja vam garantujem da će Danica Grujičić biti gošća. A, kažem, ja ženu jako poštujem. Samo, eto, da nam se malo... Mnogo ljudi koji bi u ovaj studio došli, recimo, oni bi došli pre podne, a meni ne znači pre podne, jer ova emisija ide uživo i ja mogu da ih ugostim samo u ovom terminu. Nisam vam obećao da će biti gošća, pa me sada to ne zanima, jer ona je sjajna žena i ja neću ugostiti kao ministarku i kao političar, to me ne zanima. Već kao osobu koja je mnogo doprinjela da se neke stvari otkriju o radioaktivnoj prašini, o prašini i posljedicama osiromašenog uranijuma i sigurno će biti gošća. Čim se stvore uslovi, verujte, ja bih koliko u petak sada, ali za sada se ne uklapamo terminima, ali verujte da će biti gošća. Hvala vam na interesovanju. Sam pitao u vas da li može predsjednik, ne nije kasnili ministarka zdravlja. Vi ste rekli da će ministarka zdravlja, gospod. Tako ja jasno, da vam to kažem. Ja se u ovoj emisiji ne bavim, da kažem, dnevnom politikom. Gledam da to više budu geopolitičke teme i da to budu ljudi koji mogu, evo naveli ste predsjednika, naveli ste premijerku. To su negde najviše funkcije u zemlji. Oni ljudi moraju, kada daju izjave, moraju mnogo da kalkulišu, moraju da paze šta će da kažu, jer imaju veliku odgovornost. Iz mog nekog iskustva za emisije ovakvog tipa, najbolji gosti su penzionisani, ajde da kažemo, agenti obaveštenih i kontraobaveštenih službi, penzionisani pukovnici, generali, učesnici ratova, koji sada potpuno otvoreno govore i ono što na um, to na drum. Zato je negde to i manir i smatram da su to najbolje priče koje se dobijaju na taj način. A te visoke političke funkcije su više za dnevnu politiku, za priču o izborima, za priču o programima političkih partija i tako dalje. Naravno, dobro došli su svi ti ljudi, ali eto, Danica Grujičić mi je za ovu tematiku i priču o, pre svega, o siromašnom uranijumu negde najbliže. Ako imate pitanje za moju gošću, izvolite. Da znam, doktorka. Alo. Čujemo vas. Jel tajna gde radi? Klinički centar ili nekde ne? Gde radim? Da li je tajna gde radite? Radim privatno u ordinaciji Polimedik. E, da li je vama normalno? Samo da pitam. Da li je normalno da od 18 domova zdravlja koji polaze od Tirpina do Lazareta, pripadaju u Beogradskoj regiji, da samo građani Novog Beograda ne imaju pravo da dobiju uput u laboratoriju Centra za medicinsku biohemiju. Vidite, ja sam policajac, naučio sam zbog toga šta su reagensi i šta je Centar za medicinsku biohemiju. Jedino mi 14 godina ne imamo pravo građani Novog Beograda da koristimo uput za Centar za medicinsku biohemiju. Zahvaljujući tome što je direktorica VD 14 godina, Božica Novaković, zabranila izabranim lekarima da nam daje uput. Zbog toga je ministarka 9.12.22. izjavila da više nećemo ići privatne laboratorije, neće laboratorije u državnih domova zdravlja imati reagense. To je prošlo više od 10 meseci, a Igor je pričao o dan koliko je ona humanitarna dobra, to sve znam ja, njen otak, ja sam iz istog sela, ja sve znam. A zato hoću s njom da je pitan zašto je sebi dozvolila da mjesec dana nakon postavljenja izrekne nešto i ne izvrsne istinu. To nije moj reo. Ostavit ćemo to pitanje za Danicu Grujičić kada bude gošća ove emisije. Ne znam šta da to nije moj reo, zaista. Da, gošća nije, što se kaže, nije njena nadležnost, ali zaista je tako. Ja nisam toliko u temi zdravstva. Lično me ne zanima bilo koji direktor ili bilo ko ako ne radi kako treba, da li ga štiti lična veza partije i tako dalje, da se pitam svakoga ko ne radi za građane ove zemlje, treba smenjivati, treba dovoljiti ljude koji
hoće da ostave i srce i dušu na tom poslu, naročito u zdravstvu. Naročito u zdravstvu. I stari smo i bolesni, mislim, kao nacija. I treba u zdravstvu ulagati. Ulaže se, dosta se uradilo, treba još više, ali neki konkretni odgovor prosto ne možemo da damo. Ajmo polako da izvlačimo zaključke. Kako je stanje što se tiče naše nacije? Ja sam negde akcent stavljao čitavo veče kad tim nesretnicima u Gazi. Naravno da ću pomenuti činjenice da je oteto, ne znam, 200 i koliko već Izraelaca, činjenice da je više od 1000 ljudi ubijeno i da ne postoji opravdanje za terorizam. A opet ne može čovek koji živi normalno, kao što mi živimo, da se stavi ulogu oni koji 50 godina trpe teror, koji trpe batine i kad krenu na sahranu. Znači, to su činjenice, žive u logoru. Ali kako je stanje, evo, kod nas, kada sve saberemo i oduzmemo? Mi smo kroz istoriju bombardovani, rušeni, pljačkani, maltretirani, okupirani. Od 1991. na ovamo, da ne kažem da je 10 godina u kontinuitetu rat, teško bombardovanje, posljedica osiromašenog uranijuma koji na milijarde godina je proces poluraspada, povećana agresija jeste u društvu. Mislite da je sve to događaje koji se akumuliraju i kreću sada da deluju ili nam se prosto dešava, da kažem, digitalna revolucija u kojoj se više ne zna ko pije, ko plaća? Bilo je istraživanje da su deca koje su odrastala tokom bombardovanja otpornija od ove druge dece koje nisu rastla tokom bombardovanja, što znači da mi tokom godina, bar u ovom posljednjem periodu, smo na neke stvari otporniji nego ljudi u drugim zemljama koji nisu imali ratove, na primjer Skandinaviji, Švajcarskoj i ostalo. Ali s druge strane, ne može ni to da ne utiče na nas. Kombinacija ratnih trauma, prosto nemaštine, izbjeglišta i ostalo, a s druge strane TikTokova, loših sadržaja na internetu i ostalo, čini to da deca rastu u jako nezdravoj sredini i da treba da se radi na prevenciji, a ne na posljedicama nečega što je već urađeno. Naravno, za neku promjenu u društvu potrebno je najmanje 20 godina, ali ako bismo sada uveli neku mentalnu higijenu u osnovnim školama, prvom razredu, onda bi, čini mi se, bilo to mnogo bolje i mnogo lakše. Evo sad, meni je ćerka krenula u prvi razred. Šta bi konkretno značila mentalna higijena? Da li uvođenje nekog predmeta, da li neka praksa, da li... Šta biste vi promenili? Za početak da nauče najosnovnije stvari, šta su emocije, koje vrste emocije postoje, zdrave, nezdrave, da je okej plakati ako smo dečaci i kad porastemo da je dobro da plačemo bez obzira na koliko smo pola, da ne krijemo svoje osjećanja, da ako imamo neku muku, kažemo to. Jer deca ne znaju da kažu, ne znam, ne osjećam se dobro, nego pokazuju kroz ponašanje ili se povlaču u sebe ili postaju agresivni i ostalo. Tako da imaju prvo dobre psihologije, što ne sumnjam da jesu dobre ili su preopterećeni, ali da prosto krenemo u neku mentalnu higijenu od početka, od prvog razreda. Jel bi valjalo da ta deca shvate koliko je ružno i koliko drugaru nanose bol ako drugar ima pocepane patike, a smeju mu se? Naravno. Koliko je teško ako ga nazivaju pogrdnim imenima, jer ne znam, jer je dete romsko, jer možda nema da se obuče, pa možda i okupa kako treba, jer pitanje je iz kakve sredine dolazi. Najveći broj trauma kreću baš iz osnovne škole, jer su deca tada najsurovije, nemaju nikakav limit, nemaju nikakav filter i onda pričaju sve što im je na pameti i onda u smislu epiteta na fizički izgled do toga da su glupi ili ne znam šta. I onda jako teško se ta deca kasnije snalaze u životu. Zato treba da kažem od početka, naravno, uvek će biti nekih ekstrema, to je prosto statistički neophodno da se dešava, ali što više pričamo o emocijama, o mentalnom zdravlju, o tome da nije sramotići kod psihijatra, psihoterapeuta i ostalo, onda će nam biti sve bolje. Jer sve kreće od toga. Zdrava ličnost neće odmah da potegne za oružjem, za tučom i ostalo, nego za dijalogu. Onda imamo mnogo bolesnih ličnosti, definitivno. Pričali smo već o svim tim programima i činjenici da se mnogo toga plasira na portale, da se stvaraju nekakvi antiheroji, da imamo ljude koji ni po čemu ne bi smeli da budu bilo gde osim na margini. Smatrate da su decenije potrebne, da su neke generacije već izgubljene? Neko ko u pevaljku gleda kao u Boga, neko ko u kriminalca, dripca, ne znam, nasilnika koji u životu može se pohvaliti godinama samo robije,
da oni koji mu se dive, imaju 12-13 godine, smatrate da su to izgubljene generacije ili da ništa nije izgubljeno? Pa ništa nije 100% zaista u medicini ni u psihijatriji. Ako tu decu kasnije naučimo da postoji drugi uzori, da nisu samo to što ste naveli, onda možemo da radimo na tome. Ali ako u tome rastu stalno godinama, ako si roditelji u smislu takvom da su to njima uzori, onda jeste to problem. Htela je doktorka da kaže to što ste naveli polusvet. Pa ću ja da kažem umesto nje, jer nemam taj problem. Polusvet. Hvala vam na vremenu. Hvala na razgovoru. Evo neka je ovo bila jedna mala mentalna, da kažem, sesija. Polusvet je svuda oko nas. Voleo bih da ne čujem nikada da se ljudi svađaju oko toga ko je koliko poruka poslao i kako šta, da li će cica ili lepa mica ili žica da bude bolja u nekakvom prosipanju gluposti, već da ono mučeno malo romsko neokupano dete shvatimo da je rođeno u bedi, rođeno u siromaštvu, da pokušamo da učimo decu, da tu decu ne vređaju, da ne tuku, da ne nazivaju pogrdnim imenima, da mame koje su prade šarade shvate da deci čini veliko zlo time što ih uče da možda uvrede neko dete jer imaju možda polovne pocepane patike i tako dalje i tako dalje. Mnogo toga je do nas. Ne možemo uvek za sve kriviti i sistem, i političke partije, i političare. Svaki političar dolazi iz naroda. Svaka partija poslednjih 50 godina, 30, ajde da kažemo više stranačka, je došla iz naroda. To smo mi. A naše je da malo više radimo na svemu tome. I pogledajte, doktorka će reći treba izbjegavati, ja nisam stručnjak, ja ću samo reći, pogledajte bar nekoliko klipova onog stravičnog stradanja, pune su mreže. Dakle, uživo se snimaju klipovi stradanja i deca i svega. Pogledajte i posle toga zahvalite Bogu što imate, da kažem, normalan život i shvatite da li je normalno da se izvičete na svoje dete jer nemate 15-20 minuta ili sat vremena ili 3 sata da s njim poradite, da s njim popričate, a imate ga živo i zdravo. Ne mogu ja možda da ispravim krive Drine, ali ajde, svako pomalo pa ćemo nešto možda i uraditi. Još jednom hvala vam na vremenu pa ćemo se ponovo družiti. Nadam se i nekih lepših tema. Hvala vama. Hvala vama ako ste bili uz nas večeras. Mi se već od preko sutra vraćamo u ovaj naš, da kažem, kalup geopolitike. I hteo sam ovo da uradim, bez obzira što će neko reći uvek novinarski gledano samo vruće, vruće teme. Vruće teme su, naravno, evo, stiže drugi nosač američki. Stižu tu još neki brodovi koji prate. Stižu, idu ka Izraelu, Sredozemno more postaje vruće, ali ajde da dok sve to pratimo, da ne izgubimo našu decu, jer ta naša deca su danas sutra nosioci ovog društva. Hvala vam na pažnji. Ostanite u Studiju B. Ja vam želim prijatelj, ostatak večeri, laku noć i doviđenja.